Dobrodošli u novu epizodu EuroLeague Chit Chat podcasta. Evo nas posle 29. runde i, nažalost, nova dva poraza naših klubova, kojima se dodatno komplikuje situacija i dodatno ulazimo u razočarenje od ove sezone. Sa mnom u studiju, moji kviz šampioni. Koji treći put? Tri na row, ili što kažu back to back to back, tako da... Šone Miljenović opet je presudio na kvizu i Boltić... Presudio sam što sam ostao kući. Da, opravdan odsutan, ali da, ima nekih viših ciljeva koji se također dobro odvijaju, tako da... Spomenut ćemo možda i to na kraju, ali ajde sad prvo da krenemo od onog što je bilo... Šta je bilo presudno u kvizu? Šta smo pogodili? Tripković na kraju, to misliš za... Tripković, koliko je dao Tripković poena u finalu 2009? Dao je, koliko? Ne, nije blizu. Otprilike, ajde, kaži. 42. Ne, Srbija je dala koliko 63 poena. Ne znam, bre, šta mi vidiš. Da, dobro, dobro. Da, 14. Ne, 15, tamo je 14. I pogodili ste, to nas poreći. Pa bilo je ko je bliže. Da, tako je. Ajde vidimo ko je bliže, odnosno Zvezda je mnogo bliže kraju ove sezone, u svakom smisllu. Iako je Boltiću bila hrabra protiv Makabije u ovom sastavu u kojem je igrala, na kraju ni plus 19 nije bilo dovoljno da se pobedi beogradski Makabi. Da. Kako ti izgledalo? Da, prvo poluvreme zaista dobro, izuzetno dobro za Zvezdu. Možda, ajde, neću da umanjujem dobru igru Zvezde, ali delovalo je kao da je malo podcenjena od strane Makabija, što na ovom nivou apsolutno je nedozvoljeno. I s obzirom da Makabi koji se bori za poziciju u play-offu, apsolutno pogrešna postavka i pogrešan pristup. Međutim, u drugom poluvremenu su se sabrali, prišli, igrali mnogo agresivnije, što je Zvezdi napravilo dodatan problem, jer kratka klupa i problemi s kojima je ušla u utakmicu i s kojima se suočava prethodnih nedelja i meseci, a možemo da kažemo i čitave sezone, dovela do toga da se ta prednost istopi i neke tehničke stvari su dovela do toga, pogotovo onom presingu, one dve, tri lopte koje su bačene u aut, izgubljene lopte neke, ali to je sve posledica nekog umora, agresivnije igre, a možda ne mogu sada da uperim prstom da je promena kriterijuma bila značajna u odnosu na prvo poluvreme, ali jednostavno i sudije su pokušale da se verovatno adaptiraju na agresivniju igru Makabija, onda ne možeš sve ni da sviraš. Zvezda je tu trebala da bude možda malo pametnija, ali opet u njenu odbranu nije imala previše odgovora, imajući u vidu na dužinu klupe, tako da mislim da je Zvezda izvukla maksimum, nedostajalo je malo sreće u završnici, videli smo opet povredu još jednog igrača koji je izuzetno bitan u prethodnom periodu za Zvezdu. Ne znam kako će se dalje stvari odvijati. Zvezda je, malo pre smo spominjali, što ne baš spomenuo pre nego što smo krenuli, da je dobro za Zvezdu što je malo kola i u ABA ligi ostalo na ovakav roster. Neko vruće gostovanje, pored sve bitnosti koliko je šta donosi prvo mesto i prednost domaćeg terena poslednjih godina u ABA ligi, tako da želim i Jagu ovim putem što pre da ozdravi, ne znamo težinu povrede, da. Samo ono što smo pročitali da je, nije naivno uopšte, da je... Da, i da je neophodna operacija, odnosno hiruški zahvat. Tako da, Zvezda je izvukla maksimum iz ovoga, Zvezda igra mnogo bolje od utakmice sa Bayernom, koja je izgledala tako kako smo ih komentarisali. Svaki naredni meč u Euroligi je bio mnogo bolji, Zvezda izgleda mnogo bolje, naravno... To, da ne zvučim sad pogrešno, apsolutno razočarenje za navijače od očekivanja pred početka sezone, ali sticajem okolnosti i sve ovo što je doprinalo tome, moramo da izvučemo neku pozitivnu stvar iz ovoga i da, da kažemo da realno nije moglo više od ovoga. Da. E sad, Zvezda je, pored svih tih problema koji su
već iz nedelju u nedelju, odnosno nedostatak Teodosića, Topića, Tompkinsa koji je tuje, ali ne znam u kakvom stanju. I nisu igrali ovu utakmicu ni Lazić, ni Nedović, znači bekovska linija poprilično oslabljena. Na to se nadovezalo i ovo što se desilo Jaguna u finišu. Onako, izgledalo je baš onako opasno i teško. Kako si video, Nenade, ajde, iz te strane taj manjak, očigledno se to ispostavilo kao ključno u drugom delu utakmice, ali i eto Hanga koji, ono, čini mi se da nikad u životu nije igrao ovoliko s loptom i da praktično, iako on zna to da radi kao neki sekundarni kreator i neki ko može da pomogne, da mu očigledno i ne prija da ima toliko lopte u rukama, što se i pokazalo na kraju oni neki šutevi kada se od njega očekivalo da odluči, možda je malo i isforsirao onaj baš poslednji šut za izjednačenje. Pa ne prijamo sigurno, mislim, on je i neko ko je u godinama i ko nikada nije igrao takvu vrstu uloge da je primarni playmaker i primarni donosioc odluka. Naravno da on prija Teodosiću paru jer prenese loptu, postavi napad, pa Teo sačuva svežinu da odigra taj pik, da ne mora da sumara u prenosu. Ali kada Hanga mora i da prenese loptu i da odigra pik i da bude kreator i svega toga, mislim da je to previše na nekom ozbiljnijem broju tih pick and rollova, tako da je nešto što je očigledno da mu ne prija da je ovoliko pada na njega, sada tu nije bilo ni Nedovića koji bi mu možda pripomogao u smislu, kažem, te neke sekundarne kreacije. Ovako sve palo na Hangu koji ne igra u paru sa Jagom, oni se smenjuju da bi sačuvali svežinu jer nema ko. I definitivno se u drugom poluvremenu osetilo da je Zvezda malo fizički pala, da Makabi ima širu rotaciju i sa, mislim da su i probali, kao što je Bolta rekao, tinzovskim presingom i stavljanjem Clevelanda na Jaga malo da ga poremete, da ga umore, su videli da je on ključ utakmice. Od Jaga je sve polazilo u prvom poluvremenu, Zvezda je faktički cijelo drugo poluvreme igrala pick and roll 1 i 5, bez ikakve neke druge ideje da se uradi. To je Makabi se fokusirao da to zaustavi i onda iz toga, iz te čvrste odbrane, su uspeli da uđu u tranzit koji njima najvažnije igre u kontranapadu, jer Makabi u poziciji ima problema, kako u prvom, tako i u drugom poluvremenu, ali većina tih poena kada su stizali je bilo iz tranzicije i na kraju su uspeli da otvore malo i Josha Niba kroz, u poziciji, da kažem. Malo više na kraju, u drugom poluvremenu. U poziciji da je Zvezda i više preuzimala, pa je onda se otvorila prilika za Niba u skoku u napadu i tu je napravio Zvezdi dosta problema. Inače, slično kao i Monaku, Zvezda dok je u poziciji imala kvalitetnu odbranu, dok je držala skok koliko toliko, jer Makabi je skakački izuzetna ekipa, dok je to bilo u nekom balansu i dok nije uzimala teške šuteve i gubila lopte u prednjem polju ili čak i u svom polju napadačkom nakon toga, imala je kontrolu utakmice. Kako je to počelo, ti neki lani elementi da padaju, tako je Makabi počeo da stiže. E sad, Bolčić, je li ti možda bilo čudno što je Zvezda bila u takvom sastavu, da je kontrolisala skok i da je bila energetski bolja od Makabija, pogotovo u prvom poluvremenu, i onako, realno, malo ko je očekivao da Zvezda povede, da ima 20 poena razlike. Na stranu to, da kažem, i problem sa povredama i rosterom, ali eto, na primjer, taj kontrola skoka i agresivnost je bila poprilično dobro u prvom poluvremenu, što je vjerojatno i dalo. I ulazili su i šutevi, i Smart je počeo dobro, pa se na kraju postoji ugasio, vjerojatno, pod tim pritiskom. Ma da, jeste. Pominjali smo već da Zvezda apsolutno ima obavezu, pogotovo pred svojim navijačima, i ti nemaš prostor uopšte da kao izađeš na utakmicu u Evroligašku i kažeš, e, danas ću da odradim. Da, jednostavno, pristup mora da bude maksimalan, to su profesionalci, to je nešto, jednostavno, to je usađeno. I tu nema previše prostora za manevar. Tako da, nije mi iznenađujuće energetski, iznenađujuća mi je razlika bila, a što Zvezdine dobre igre, što, opet kažem, i Makabijevog blagog podcenjivanja. Jer vi kad vidite da u sastavu na početku utakmice nema igrača koji su vas direktno pobedili u prvoj utakmici, vi pomislite, ok, danas će to biti malo lakše. Međutim, ti igrači koji su menjali juče
Teodosića, Nedovića i Topića su igrači koji su selektirani za Euroligu, nisu selektirani za ne znam koji rang takmičenja. A, tako da ovaj, jasno je da ima kvaliteta i ako im se ostavi prostor, da će da naprave problem. To se i desilo. Videli smo s početka utakmice izuzetno motivisanog Smarta, koji je svaki koš proslavio kao gol. To zna, pa jeste, značilo mu je. Osetio je da... Da će imati prostor, znao je. Da, igrao je 30 i kusur minuta. Da, i na početku je to dobro koristio, dok je išlo organizaciono, dok je Zvezda u poziciji, kako je rekao Šone, bila istrpljiva i pogađala je suštinu. Dolazili su svi do prostora za realizaciju i za neki poen. A u drugom poluvremenu, usled neke statičnije igre, Makabi uzimao vreme u organizaciji tim presingom, Zvezda se mučila, par lopti izgubila, ušla u nervozu, onda je bila malo obazrivija, to donosi neko gubljenje vremena da bi ti pažljivi ušao u napad i onda se na kraju svodi samo neki pick and roll, što je, kao što je Šone i rekao, Makabi izuzetno dobro branio i stoga jako dobro trčao. Tu se vratilo samopouzdanje i na kraju uz par nekih ofanzivnih skokova Niba iz druge šanse vraćao loptu nazad u koš i jednostavno Zvezda nije imala ni na kraju igrača koji će da preuzme odgovornost, koji u samopouzdanju to da radi, što je bio Jago, što je pre toga bio Teodosić, Nedović. Sva tri igrača su bila van igre, to je palo možda na Hangu, bila je situacija u nekom trenutku Hanga da se oslobodi lopte, da Vidovac je na trenutak bio sam. Da. Da, na te tri razlike, nije se izborio, imao je dosta vremena, nije se izborio za neki normalniji, da kažemo, šut i to je izgledalo kako je izgledalo. Na kraju, opet, ponavljam, izvučen je apsolutno maksimum. Makabi je namučen, šta god to značilo, Zvezda bez dva boda, ali ohrabrujuće delo je ovo što je i kako izgledao, ohrabrujuće delo je za ono na što se Zvezda koncentrisala. Da. E sad, ajde, Jago je, da kažem, u ovom periodu kada je bekovska linija oslabljena, odnosno kada su i Topić i Teodosić van stroja, pokazao da ipak može da igra ovaj nivo i da je igrač koji je možda i najviše napredovao od početka sezone, igrom slučaja, verovatno nije ni bilo planirano da ima ovoliku ulogu koliko je na kraju imao i da bude toliko važan, eto, znači Zvezda, da je on ostao na parketu, možda bi imali neku više šansu, ali eto, bez njega na kraju, ono, kakav god da je u toj organizaciji, a mnogo, mnogo im tu zameraju, je ipak značajan u ovom trenutku za Crvenu Zvezdu, bez njega Zvezda je izgubila i u tih zadnjih dva minuta, ali generalno mnogo zavisi od njega u ovom delu sezona. Jeste, on je faktički sa velikim brojem povreda, on je jedini tu spoljna linija, meni je delo da njemu prija ovolika minutaža i uloga, mislim da on je prosto igrač koji funkcioniše mnogo bolje na većem broju minuta. E sad, on jeste stvarno prikazao kvalitetne partije, ono što mislim da Jago nije startni playmaker ekipe koja treba da bude u 8, samo to mislim da nije njegov zemlje. Koja može u kontinuitetu da pobeđuje. Da bude ozbiljan ekipa u Euroligi sa visokim ambicijama. Za njega je dobro što je pokazao da pripada na nivou, ali dalje mislim da je u nekoj projekciji on backup playmaker na Euroligaškom nivou i mislim da je sledeće godine, ako ostane u Zvezdi, da će mu to biti uloga i da tu treba da se potvrdi sledećom sezonom u toj ulozi, pošto je sezona baš onako, što tiče Zvezde, bila gore-dole sa tolikim brojem povreda i promenama trenera u sred sezone. Mislim da će sledeća sezona biti ta gde bi Jago mogao da se kristališe, jer činjenica da on napadački donosi Zvezde neke stvari, ali moramo i da kažemo da defanzivno odnosi u smislu da je Zvezda limitira na šta može da igra defanzivno, kako može da brani, ni igrač koji je pristojan u skoku, jednostavno zbog svog sajza, a ni igrač nivoa, recimo Kampaca u tom nekom smislu, da toliko utiče na igru napadački, da donosi toliko energije. Da, tu energiju, tako da, ali svakako pozitivan drugi deo sezone za njega. Ono što bi dodao neke detalje odnosu na tu utakmicu juče, baš je primetilo koliko je tempo igre bitan, koliko je Zvezda odigrala u nekom svom ritmu prvo poluvreme i koliko je to uticalo na rezultat, a opet drugo poluvreme se ušlo u Makabijev ritam. Mislim da su probali i tim zonskim presingom da ubrzaju malo Zvezdu i da ih izbaci iz nekih automatizama. Stavili su Colsona na poziciju 4 da imaju malo bolji spacing u napadu, da ubrzaju igru.
Zvezda je potpuno izgubila dubinu u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme su i Bolomba i Mitrović imali dobre minute i doprinosili su napadački. Zvezda je izgubila dubinu potpuno i iz toga nisu mogli da prave višak i dobre šuteve. I mislim da je to bio negdje ključ, a kada se budemo dovezali na utakmicu koju dolazi Partizana, mislim da je taj ritam utakmice koja jedna ekipa diktira direktno vezan za rezultat koji je na terenu. A sad, pre nego što pređemo na Partizan, samo da prokomentarišemo ono što očekuje Zvezdu u narednoj nedelji. Duplo kolo i dve utakmice kod kuće, što je dobro, a u celoj toj situaciji sa povredama i u situaciji u kojoj se Zvezda nalazi, ali dve ekipe koje su onako u vrhu, Panathinaikos, koji je, spomenut ćemo posle, izgubio je grčki derbi, ali je ekipa koja je bez dileme jedna od glavnih favorita u finišu sezone, a onda posle i Virtus, koji jeste malo pao, ali dalje je ekipa koja puca na najviši plasman. Pa mi smo Zvezdu otpisali pre 2-3 kola, a sad vidimo da bi jedna pobeda u svim tim utakmicama možda bi značila u ovoj borbi, jer ove ekipe koje se bore za 10. mesto nisu toliko odmakle, a i nemaju baš tako dobar raspored. Sve su to teški rivali do kraja, ali realno Zvezda, šanse za play-in su zaista minimalne. Držali smo apelu u prošli epizodi. Pa jesmo, da. I pre svega zbog toliko broja povreda, mislim da nisu bili u prilici da naprave bolji rezultat nakon kupa, gde su je sigurno to osvajanje kupa dilo ekipu i dilo neki momentum, ali zbog povreda nisu mogli da nastave na tom talasu koji su napravili u tom trenutku i realno su šanse jako male. Sad, kao što smo pričali u prošloj epizodi, mislim da je važno zbog reputacije, statusa prosto kluba, gde ti rezultati nisu bili u Euroligi dobri proteklih sezona, pozicija na kojoj se završava realno, tako da mislim da svaka pobeda znači, svaka pobeda i finansijski znači, a i zbog nekog i neke reputacije, nekih možda potencijalno pregovora za licencu, a i zbog same ekipe, jer nije baš ni prijatno ulaziti u najvažnije dvije sezone da gubite sve utakmice. Pa opet, ove Zvezdi peti poraz u Euroligi u nizu, tako da... A čekava Saba Liga, okej, imaće tu neki igrači poput Smarta priliku za veći broj minuta da uđu u ritam, pa da može će to značiti na neke duže staze kada pričamo o play-offu ABA, ali opet mislim da ekipi znači da pobedi neku utakmicu i da uđe prosto u što boljem ritmu pred najvažnije mečeve sezone. Mislim, sigurno neće Zvezda imati manjak motiva, to smo već spominjali, ali realno i te utakmice koje igra u kući, u nizu igra protiv ekipa koje se bore za najviši plasman i koje su onako punije, jače i realno bolje u ovom trenutku. Možda i u nekom drugom trenutku kad bi Zvezda bila kompletnija, su opet bolje, a u ovom konkretno, da. Zvezda i prošle sezone u nekom momentu bila isto otpisana pred kraj sezone, pa je dobijala ekipe koje su igrale u vrhu. Tako da, opet, mislim, igraće. Možda se neko od povređenih vrati, možda se Teodosić pojavi na terenu, možda, mislim, ne znam kakva je situacija, ali... Vidjet ćemo s Jagom, da, svakako jedan od tih, koja je težina povrede Nedovića, šta je tu, kakva je tu situacija? To je, znam da je Lazić bio bolestan, da je neki virus, ali što se Nedovića tiče, to stvarno ne znam šta je. Tako da, svakako jedan do dvojica tih igrača donose Zvezdi mnogo i Zvezda na svom terenu apsolutno može da igra protiv svakog, ne da igra, nego da pobedi, tako da... Očekujem bar jednu pobedu sledeće nedelje, eto iskreno. Dobro, zanimljivo. E sad, idemo na Partizan. Partizan koji je pokušavao, verovatno, da kažem, imao je zadatak i cilj da konačno pobedi u Barceloni protiv ekipe koja je na drugom mestu, koja je onako, ne da se bori za prvo mesto, ali se bori da zadrži tu poziciju do kraja sezona, odnosno do Steo. Poziciju uđu u play-off. Dobro je počelo, na kraju se nije dobro završilo, a opet smo videli da Partizan bez Aleksa Avramovića praktično nema ni energiju, a nema ni neku ideju u igri. Pa je... Da je on sasvim sigurno uz Ledeja najbitniji igrač Partizana u ovom trenutku sezona. Pa Aleks igra napadački jako dobro, mislim da... je posle one reprezentativne pauze pronašao
i malo dodatnog samopoznanja i ušao u ritam, jer njemu su bili potrebni minuti. On je, Alex je bio dugo povređen i iz više navrata ove sezone. Bilo mu je potrebno da uđe u ritam, da dobije minute na utakmici i da prosto povrati tu neku takmičarsku formu pred ove najvažnije mečeve i stvarno napadački igra dobro. Mislim da zbog broja minuta malo to trpi defanzivno, jer ne može da igra na onom nivou na kom očekujemo prosto njega, ali kažem, s obzirom, da, s obzirom na tu napadačku ulogu, mislim da je to možda i očekivano. Ono što, vratit ćemo se posebno na neke detalje, ali ono što je meni glavni utisak bio, a volio bih da podelim to neko iskustvo, jer mi juče baš prošlo kroz glavu dok sam gledao utakmicu, a to je da ja nisam imao trenutka posumnjao u pobedu Barcelone od prvog do 48 minuta. Znači, bez obzira na neki rezultat, prosto takav mi bio utisak da je Barcelona uvela utakmicu u ritam koji njima odgovara, a to je dosta brza utakmica, dosta šuteva, bez preterano čvrstih odbrana i kontakta, nego igra se u ritmu koji njima odgovara, a oni, s obzirom na širinu rostera i kvalitet igrača koji imaju, kad tad veruju da će to nešto isplivati. I ja, teo sam da prosto, jer mi je to juče prošlo kroz glavu, imao sam priliku da igram jedne sezone protiv Reala i Barcelone i to sam jedini put doživio u karijeri, takvu vrstu utakmice gde ti od početka je to u nekoj sve dobroj energiji, sve to lepršavo i vama i njima, i vi dajete koševe i oni daju koševe i prosto uživate u toj utakmici, nema tu toliko kontakta, prljavog, čvrstine i sve vreme si nekako svi zadovoljni. I onda samo u jednom trenutku vaš kvalitet je manji od njihovog, oni vežu tri dobra defanzivna poseda i nastave da igraju napadački tako dobro, a ti si dalje nekako zadovoljan, a poluvreme je 13 za njih. I ti onda sad šlačionici, mi nema šansa da dobijemo. I onda oni naprave još jednom takvu seriju u drugom poluvremenu i ti izgubiš 25 razlike i ješ kući srećan. Jer kao, mi smo igrali super, ljudi, kao, dali smo 85 poena, kao, svi smo igrali dobro. Znaš, međutim, shvatiš koliko su te ekipe napadački, talentovane i dobre i koliko oni žele da ti igraš u tom nekom ritmu. E sad, zašto sve govorim? Partizan 3/4 od 4 nije izašao iz bonusa. I on je prihvatio taj Barcelona ritam, a to je nešto što mislim da te oni hvataju tu zamku, tog ritma utakmice koji njima odgovara. Te ekipe ne vole čvrstinu, ne vole sporu igru, ne vole poziciju, jer onda ne mogu da igraju u tom ritmu koji njima odgovara. I sad ako ti prihvatiš to, jako teško dati veći broj poena od njih, jako teško. S tim da je Partizan prošle godine bio napadački stvarno toliko dobar i toliko dobro igrao da je mogao da iznese i pobeđivo je obe te, to je pobeđivo Real u više navrata, ali kažem, mislim da je taj tempo utakmice ključan, da Partizan nije uspeo da uvede utakmicu u neki ritam gde bi imao šansu za pobedu. Ovako mislim da Barcelona je prosto kvalitetnija napadački. Da se nadovežemo na ovo, uz spominjanje Ricky Rubija, koji je, ajde, propustili smo prošle nedelje da ga spomenem da se vratio u Euroligi, u Euroligu, da je to sasvim jedan lep događaj i da će puno značiti onako i za kvalitet i za lepotu igre. On i La Provitola su onako, što kažem, nenad kontrolisali utakmicu. Tačno su znali šta i kako žele da odigra Barcelona. Ne znam šta bih mogao da dodam posle Šonetove analize, bila je savršena. Tako da nema šta. Rubio je neko ko se nadovezao na takav stil igre, neko ko kroz čitavu karijeru igra na taj način, neko ko je podigao verovatno u svojim minutima na parketu na lestvicu više. Videlo se da nije još uvijek na nivou kretno, fizički i tako dalje, ali njegova sama pojava na terenu donosi i odiše nekim samopouzdanjem, pogotovo kod saigrača, rasterećeniji su, znaju da će lopta pravovremeno doći njima u ruke, da će sve otvorene situacije na terenu on iskoristiti da im da pravovremen pas i tako dalje, tako dalje. Ono što se videlo kod njega, što je kroz čitavu karijeru, dominantno je da pored tog napadačkog kvaliteta on uzima Pantera da čuva i da bude taj koji će pokazati timu i stupiti liderski i defanzivno i da napravi faul i da uđe čvrsto i da izađe s njim na 8, 9, 10 metara da ga maltretira, a znamo svi šta znači Panter Partizanu. Tako da Rubio polako, ali sigurno će se vratiti u formu i imaće veoma, veoma značajnu ulogu za Barcelonu, ali to danas ovde nije tolika tema koliko je Partizan. Partizan je 3/4 bio u igri i jednostavno gledajući utakmicu, donji levi ugao
korner donji levi je masakrirao Partizan, tri trojke mislim da su dali u četiri napada i tu je bio kraj, početak kraja Partizana, serija od 10-12 razlike i Partizan iz toga nije mogao da se vrati. Mislim da je to bio kraj treće, početak četvrte četvrtine ili sam početak četvrte četvrtine. Da, ali zanimljivo da je Partizan pre toga imao seriju da je 7-0 napravio na krilima Zeklideja koji čini mi se da tu bio najagresivniji i da je možda i jedini prepoznao kako se odvija utakmica i šta treba Partizanu. Partizan je došao na minus 4 i ja sam u tom trenutku, za razliku od tebe koji kažeš da 40 minuta nisi video kako to može da dođe na drugu. Ja stvarno mislio da Partizan može, uz naravno da proradi i Lede i vratio se Nanili, pa sam iz te, da kažem, pomislio da može da se konačno, da im se vrati za neke utakmice, ali onda je samo usledio Partizan, mislim da 5 minuta nije dao koš iz igre. Da. Šibold. Ne, ti. Pa, mislim, taj period i taj moment, onako, to mi je bilo zanimljivo. Jeste, pa generalno Partizan po samoj selekciji, svi ti spoljni igrači su više strelci nego što su kreatori. I Avramović, i Panter, i Naneli, i Anđušić, to su sve igrači sa poenima rukama, ali nisu igrači koji igraju za druge. I onda mislim da će oni dati uvek određeni broj poena na svoj kvalitet, to uopšte nije sporno. Ali mi nije nijedan trenutka delovalo da Partizan uspeva da pogađa Barcelone slabe tačke, da ih ubacuje u stvari koje Barcelona neće defanzivno i da onda Barcelona mora da se adaptira odnosno na to. Delovalo mi da Barcelona sve vreme u nekom stabilnom ritmu defanzivno i da čeka te neke svoje minute kada će napraviti seriju da završi utakmicu. S druge strane, Partizan, eto, mislim da je problem bio što nisu koristili male faulove, ne izaći s bonusa na gostovanju. Pogotovo na gostovanju. U 3/4 od 4 je nešto što prosto ne možete da dozvolite protiv napadačke ekipe kao što je Barcelona. Jeste Partizan menio odbrane, bio u preuzimanju gde je Barcelona to kaznila odmah na početku 3/4. Tada, to je faktički jedini period, ali Ledeji nije bio na parketu gde je probao na sponitke na 4, ali Barcelona je toliko kreativna ekipa, ima toliko napadačkih rešenja da su to kaznili bez problema i otišli na plus 15. A opet kažem, u toj četvrtini mi je delovalo da Barcelona samo čeka da veže par dobrih defanzivnih posjeda kada će Partizanovo to napadački inspirisano veče kroz Aleksu, kroz Ledeja da stane i da će onda iz toga da vežu svoje 2-3 dobra napada kroz brzinu igre koju igraju i prosto kvaliteta koju imaju i da završe utakmicu. Meni nije delovalo da će Partizan da pobedi, kažem, samo iz tog razloga što je defanzivno imao puno problema u toku utakmice i ritam je bio taj koji je Barceloni odgovarao. Jednostavno nisam vidio tu stabilnost gde će Partizan moći da veže dovoljno dobrih defanzivnih posjeda da se vrati u utakmicu, a da napadački mislim da nije toliko mučio Barcelonu koncepcijski da bi mogao da ubacuje šuteve na nivou 40 minuta. Meni je zanimljivo ovaj Willian Gomez koji igra onako toplo-hladno, ne igra baš toliko dominantno kao što je očekio da možda po povratku iz NBA-a, on sa Rikim Rubijom izgleda mnogo bolje, on je bio isto jedan od većih problema za Partizan. A ono što mi je opet upalo u oko da Kevin Panter opet nije imao svoju utakmicu i opet je kao da je birao neke šuteve malo ishitreno, da je pokušavao da pronađe svoj ritem možda malo i na silu i na štetu ekipe. Spomenuo sam da se vratio na Neli, očigledna je uticaj te pauze, odnosno da nije u svom ritmu, da. A i PJ Dozier je, kao što smo ispomenuli u prošloj epizodi, totalno van neke, da kažem, dobre forme. A kod Pantera mislim da stvari ostaju, mislim, i dalje iste. Odbrane su se stavljaju najbolje čuvara na njega, i Satoranski i Rubio su sjajni defanzivci. Izuzetno su agresivni kako na u igri 1-1 njegovi, tako i u pick and rollu i teraju ga da se reši lopte. Panter je igrač koji voli da se reši lopte jer je prirodno strelac i to je nešto što i njega remeti i on prosto nema lake šuteve da se uvede u utakmicu. I nakon toga ulazi u nervozu, bira teške šuteve jer želi da doprinese ekipi, želi da poentira, da radi ono što radi najbolje, a na ovom nivou su to prosto teški šutevi pored takve odbrane. Vezano za Dožira, mislim da je direktno posledično vezano za Aleksu koji je se nametnuo kao neko u trenutno boljoj formi i takav je prosto period sezona da igrači koji igraju dobro su na terenu. Nema se više vremena da se čeka, isto kao i za Kabokla. Nema prosto vremena da provede na terenu neke minute, da ekipa trpi pa da se veruje da će to u nekom trenutku se vrati. 2-3 minuta si tu na parketu, ako ne doprinosiš, ideš napolje jer
ne može ekipa da ulazi u te minus faze, jer je svaka pobjeda toliko važna da i sezona je malo ne pri kraju, nema više vremena da se neko čeka. Da. E sad, to sam teo da spomenem. Nekako je utisak da je Partizan, za razliku od prošle sezone, kada je ono, posle one utakmice sa Efesom pronašao formu i počeo da se diže, pravi onu seriju, da ove sezone nikako nije ušao u tu neku dobru formu, da je sve nešto bilo kreni i stani na neke, da kažem, manje intervale podijelio dobre periode u sezoni i da nikako nije ušao u neki ritam kada sve ide nekako laganije. Da, to je... Mislim, ako ćemo da poredimo sa prošlom sezonom. Da, to je utisak, definitivno je to utisak prošle sezone, Partizan u ovom periodu, mislim da je bio u najboljoj formi u Euroligi. Ove sezone to nije ni blizu te forme. Koji su razlozi? Mi ovde pokušavamo da dođemo pokušavamo da izanaliziramo koje rešenje najbolje znaju oni koji svakodnevno provode vreme na terenu i u zatvorenom nekom prostoru. Tako da mi ovo što vidimo, možda i ne znamo dosta toga, ali pokušavamo da približimo manje više ljudima s obzirom na poznavanje neko naše, tako da Partizan u ovom trenutku definitivno nije dobar. Da li može da se izvuče iz ovoga? Apsolutno može, na ruku mu ide raspored. Igraju od poslednjih 5 kola 4 kod kuće i Alba u gostima koja je apsolutno pobediva. Tako da ima šanse za play-in, play-off je daleko. Play-in je realan, borba za 10. 9. 10. poziciju. Pa, realno 10. De, realno, da, realno je. Najrealnije je 10. pozicija i to je, da kažemo, da podvučemo pod, u tom trenutku će verovatno biti sezona koliko toliko uspešna. U smislu, približio si se nekom play-offu, boriš se za play-off i dalje, pa možemo da podvedemo pod uspešnu sezonu. Da. E sad, a naredne te dve utakmice u tom duhu... Mislim, očekivanja sad, pošto da opravdam ono što pričam, očekivanja su uvek neka velika. Partizan je prošle godine bio na korak od Final Four-a. Da li je to bilo realno u tom momentu, pitanje. Nije se desilo, a postavljena je lestvica jako visoko ove godine i ostali timovi su se značajno pojačali i značajno su bacili fokus na Partizan. Prošle godine Partizan možda iz nekog drugog plana i došao do tog nekog rezultata. Ne kažem da su ih podcenjivali, ali došli su onako možda nisu ispod radara. Međutim, Partizan ove sezone apsolutno bio neko na koga je stavljena na šapa od strane svakog kluba koji igra protiv njih uz veliku dozu respekta, tako je pristupano svakom meču, pogotovo sada u ovom delu u kom se svi bore za neki rezultat. Tako da, u tom smislu pričam da bi sezona bila koliko toliko uspešna da Partizan se domogne borbe kroz play-in za play-off. Ajmo o formi i o toj borbi i da polako pređemo na te dve utakmice, Baskonija i Real, kod kuće ne baš ekipe za vađenje. Da, i onda ide i Olimpijakos, tako da te tri utakmice će biti i jako važne i jako teške. Jeste prednost što su na domaćem terenu, ali opet ni jedna od tih utakmica Partizan, pa možda protiv Baskoni, da kažemo, blagi favorit, ali Baskoni igra izuzetno, tako da neće biti ni malo laka utakmica. Ekipe koje su na 9. mesta i više beže Partizanu 3 pobede i deluje da eventualno tom pobedom nad Baskonijom, koji ima onako malo teži raspored, nezgodniji da kažem, ukoliko Partizan završi sezonu jako, jako dobro, na primjer sa 4-1, možda može Baskonija da uvuče međusobni skor pa da nekako dođe do 9. mesta, ali 3 pobede na 5 kola do kraja je baš teško. To 10. mesto, verujem da bi svi uzeli Makabi kao 9. s obzirom da se igra utakmica u Pioniru, pa te prednosti domaćih terena nema, ali koje ove godine vidimo Partizan na gostovanjima ima prilično loš skor. Mislim, ima samo 3 pobjede. Da. Koliko je sad je vezao je 7 poraza na gostovanju. Samo 3 pobjede, a očekuje se u play-inu da pobediš 2 utakmice na gostovanju da bi ušao uopšte u play-off. Mislim da se lestvica, kao što je Bolta rekao, podigla značajno prošle godine posle 6. mesta i najave
čitave sezone, kroz pojačanja, kroz budžet, da je ove godine cilj Final Four. I naravno da iz ove perspektive to 10. mesto deluje možda kao ispod očekivanja, ali opet mislim da je uspeh dve sezone za redom biti u konkurenciji za, za play-off. Jeste ekipa po meni za nijansu slabija nego prošle godine, za nijansu manje kompatibilna. I mislim da je, se slažem da je s ove godine, mislim da je Partizan, ne mogu da kažem pročitan, ali su uzete neke glavne stvari Partizanu što je bilo očekivano. Ekipe su se adaptirale na to kako da brane određene stvari, videli su jedni drugih šta funkcioniše i samo su to kopirale. Prosto nema, to je tako u sportu, mislim vidiš šta funkcioniše, šta rade drugi, da. Ako funkcioniše ti prepišeš, ako imaš naravno personel za to, a u Euroligi svi imaju sličan personel šta mogu da, kako mogu da brane. I mislim da s te strane Partizan nije uopšte bio daleko od nekog dobrog rezultata, ali izgubio je toliko utakmica na jednu loptu. Ali upravo su to ti sitni detalji da prošle godine si pobedio, ove godine si izgubio i to je razlika u, u rezultatu. Da. E sad, samo još za ove dve utakmice, Baskonija, Real, Baskonija koja, da kažem, igra dobro i tu je u borbi, nisu ni oni sigurni. Real koji je realno u nekom padu forme, u smislu, to smo i spominjali prošle nedelje, ali nikad nije lako pobediti Real, pogotovo znamo šta se dogodilo prošle godine. Da. Taj neki, možda, igrom slučaja napravljen dodatni rivalitet između dve ekipe, sigurno će biti teško, bit će naravno publika motivisana da se baš protiv njih dobije u Beogradu, ali Real nije sad ekipa na, protiv koje možeš pogotovo ove sezone da računaš na, na neku laku pobedu. Pa bez obzira što su obe utakmice kuću, mislim da bi, da bi svi bili zadovoljni sa jednom pobedom, iskreno. I, i jer na kraju se čeka Valencija u posljednjem kolu na domaćem terenu, čak i da Valencija ode jednu pobedu ispred Partizana, opet je to dostižno sa tom pobedom na, na domaćem terenu i 2-0 međusobno. Valencija koja je opet izgubila i tu izgubila. Da, od Fenerbahčea. Opet Bayern je ta ekipa koju treba najviše obratiti pažnju, jer danas igraju na domaćem terenu, imaju 2-0 sa Partizanom, izjednačili bi se sa brojem pobeda. Eventualno oni mogu da naprave problem u tom nekom krugu. I mislim da, eto, Partizan sledeće nedelje bi, čini mi se, jedna pobeda od dve bila zadovoljavajuća, a onda ima Olimpijakos, Alba i Valencija. I tu bi verovatno 2-1 je nešto što bi Partizanu bilo dovoljno, čini mi se, da, da bude u 10. Tako da 3-2 verovatno iz posljednjih tih pet utakmica. Da bi trebalo da rezultat da. Za play-in. Ajmo samo još neke druge utakmice da spomenemo. Pre svega grčki derbi. Obe su ekipe ušle u nekom dobroj formi, dobrom ritmu. I ovoga puta je Olimpijakos bio domaćin. Da kažem, kontrolisao je utakmicu u većem delu njenog toka, ali se Panathinaikos nije predavao i da kažem, bio je tu. Na kraju Ataman je morao da, da kažem, pognute glave napusti dvoranu mira i prijateljstva i tu su sada, praktično su izjednačeni na, na deobi četvrtog mesta. Da, izuzetno čvrsta i jako teška utakmica, fizička utakmica, kao i svaki put kad se susretnu Olimpijakos i Panathinaikos, utakmica na tokom čitavog meča na mali broj poena. Ne znam koji je rezultat na kraju bio. Sad će biti. Pa nisu prešli 70 jedni drugi. I svaka razlika preko 6 je ozbiljnija u odnosu... 71-65. Tako da Olimpijakos je kontrolisao utakmicu čitavu. Panathinaikos je došao u par navrata na jedan posed. Međutim, Olimpijakos je imao to... Imao zaključenu utakmicu manje više i po meni duel koji je odlučio bio je Wright-Lesor. Wright ga je nadigrao i... Da, je to možda malo iznenađujuće? Pa možda i jeste, uspio je da mu isparira energetski i delovao je kao Lesor prošle godine. Imao jedno zakucavanje jest, preko... Kao Lesor u prošle godine i ove godine Lesor, zaista to mu je ono zaštitni znak, ta energija i taj pristup i to sve što donosi sa sobom. A Wright je uspio da odgovori i da ga nadigra u tom smislu, tako da mislim da je to bilo presudno na sve to, veliki pritisak oko Slukasa i cela ta tenzija kojom je nošena ta utakmica i sve utakmice, svaki put kad se Slukas bude vraćao u dvoranu mira i prijateljstva, stavljaće neki fokus na to i
Vidjet ćemo, Olimpijaku za sada, to jest Panathinaikos jednu pobedu za sada u, u gostima jeli, ove sezone, samo u domaćem prvenstvu, ako bi se, da, ako se, da, dobro, da. Ako se dobro sećam, a evo u Euroligi je, je 1-1, 2-0, ne, 2-0, produžetke, 2-0, bravo, da, produžetke, da, bravo, bravo, da. To je prvo kolo bilo čak. Jeste, da, prvo, da, da, jeste. Tako da, jako interesantno i dobro je što su grčki klubovi jako visoko kotirani i možemo da ih možda vidimo u završnici, u play-offu, u duelima, možda se potrfi, pa budemo mali klasik. Da, ne bi, nije to toliko daleko da, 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 da budu četvrti, peti. Monako koji je u strašnoj seriji, a ima i dobar raspored do kraja, naravno pobedio Albu bez nekih prevelikih problema. Ekipa koja je verovatno u najboljoj formi i koja je ekipa koja možda jedina možda ugrozi Barcelonu na tom drugom mestu. Da, da, i, pa, da, da, u regularnom delu. Da ih napadnu, da, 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 da. A jeste, mislim, Monako igra, igra jako dobro u posljednje vreme, uspevaju da imaju, imaju dugu rotaciju, trenutno su, su svi zdravi i onda uspevaju da nametnu svoj ritam, svoju čvrstinu i stoga iz Michael Jamesa koji igra ponovo jako dobru sezonu koji generiše ozbiljan deo njihovih napada i poseda, su uspeli da vežu niz dobrih utakmica. Mislim da su realno oni i Fenerbahče, Fenerbahče igra stvarno dobro i, i te dve ekipe su trenutno u, u najboljoj formi od ovih, ja mislim od svih ekipa, pošto Real igra, igra nešto slabije u proteklom periodu, te dve ekipe su se baš digle u ovom drugom delu i pa kad bi ovaj Fenerbahče ubacio 118 poena, da, tako da. Da, i, pre, i neke prethodne utakmice ubacio preko, preko 100 isto, igraju, igraju izuzetno, deluje da su dobili neki igrači iz senke, Tarik Biberović igra, igra jako dobro i nekako mi deluje da su kod Jesekevičiusa u odnosu na onu Barcelonu igrači znatno opušteniji, uzimaju veći broj šuteva. Možda i njemu došla malo u... Pa mislim da jeste i to je neki proces koji je normalan. Mislim, vi kao trener, Bolt je trener pa zna, zna jako dobro u toku godina i sazrevate, vidite šta možda nije bilo dobro u drugom klubu. I šta ne prolazi, treba, da, prosto ne treba biti naravno tvrdoglav. Ako uspete te neke stvari i taj ego koji je prirodan da imate s obzirom na veličinu kluba u kojem je se Kjučić igrao i radio, ako uspe da se adaptira i da neke stvari promeni i vidi gde su možda bile greške ranije, to samo može da bude dobitak za klub u narednom koji će raditi, a to se vidi u odnosu na to kako igraju, koliki broj poena postižu i nekako ta hemija i, i šutevi koji, koje Fenerbahče uzima deluju da imaju mnogo samopouzdanja u tim šutevima. Da, a pogotovo zanimljivo dva igrača koji su, da kažem, pobegli od njega iz Barcelone, Hayes Davis i Calates su... I Šalni. Da, i Šalni, da, ali Šalni nema toliko ulogu, toliko ulogu koliko imaju Hayes Davis i Calates u, u ovoj, igraju, stvarno igraju, igraju dobro, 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 dobro. Da, da. Pod njegovim palicom. Eto, pričali smo, nadamo se da će konačno se pojaviti neka nedelja da ćemo pričati o nekim pobedama, ne o ovim porazima i ovako neke crne nedelje. Mislim da je ovo pravo vreme. Fantasy ćemo ovog puta preskočiti jer je, nije završeno kolo, a ajde sledeće nedelje ćemo da podvučemo neku crtu. Bolti ću namesti, namesti tim. I dođi na kviz da... Ne znam šifru više, ne znam uđe na ovo. Ne znam šifru, nije bio, koji fantasy, šta? Eto, ovim ćemo završiti ovu epizodu Euroleague Chit-Chata. Vidimo se sledeće nedelje kada ćemo pričati o duplom kolu i nadamo se boljim rezultatima naših klubova. Do tada, prijatno!